Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jedan događaj koji se desio u decembru mesecu 2014. godine u Novom Sadu. Taj događaj je jako uznemirio javnost zato što se desio na jedan veoma neobičan način i svirep način. Zapravo, ja kažem na jedan neobičan i svirep način. Ne postoji ubistvo koje nije svirepo i koje ne izazove veliku uznemirenost u javnosti. Međutim, baš zato što se radi o klasičnom slučaju femicida, ja sam odlučio da obradim ovaj slučaj jer ne sme biti zaboravljen iz razloga zato što kada budete čule šta je ovaj čovek uradio svojoj ženi, neće vam biti dobro. I prosto mi nije jasno čime je on zaslužio da bude muž ove žene. A ko je bila ova žena? Ova žena se zvala Zdenka Šljuka. Rođena je 1974. godine u Novom Sadu, u jednoj uglednoj i čestitoj porodici Šljuka. Živela je sa ocem, majkom i sestrom. Završila je osnovnu školu sa odličnim uspehom, a kasnije je upisala i srednju medicinsku školu. Volela je, kako je uvek govorila, da se bavi nekim poslom koji pomaže drugim ljudima. I smatrala je da medicinska struka je zapravo nešto što može da vam pruži najviše šanse da nekome pomognete. I smatram da to je apsolutno istina i da je ona bila po tom pitanju u pravu. Jer ko će da vam pomogne ako ne medicinski radnik? I neretko kada se zadesim iz nekog razloga u bolnici, više vas oduševi ponašanje i onako humani gest i pristup neke medicinske sestre nego samog lekara. Ona je bila, kako govore, jedna od tih medicinskih sestara koje su svojim ponašanjem, pristupom ka pacijentima oduševljavale pacijente i svi su je hvalili. Tako da je ona bila prosto obožavana i od strane svojih šefova, odnosno lekara, a i od strane pacijenata, što je najbitnije. Naravno, nju su voleli i u njenoj porodici. Svi. Doduše, majka je počela, kada je Zdenka već napunila 25 godina, da joj prigovara da priča: sine, moraš već da razmišljaš da nađeš neku dobru priliku, da li lekara ili nekog medicinskog tehničara ili vozača hitne pomoći ili bilo kog nekog normalnog momka i da se udaš. I ja razumem želju jedne majke da se njena ćerka uda na vreme i da ima potomstvo. To je apsolutno sasvim normalno, ali to prigovaranje: ćero, otkucavati biološki sat, ajde udaj se, nađi nekog ovako onako, pa mislim, pustite neka devojka tamo na poslu, pronađe nekog ili neka sama odluči kad je to potrebno. Kakav biološki sat? To nemojte ni spominjati i nemojte to raditi svojoj deci. Došla su neka čudna vremena da je malte ne lakše dobiti sedmicu na lotovu nego da nađete normalnog čoveka za brak, odnosno normalnog partnera za brak. Žene u 90% slučajeva su ok, ali što se muškaraca tiče, verujte mi, lakše je naći Aladinovu čarobnu lampu nego normalnog čoveka. Mnogi će mi zameriti što ovo kažem, ali kada gledam šta se sve dešava, prosto sam zgrožen i uplašen za budućnost čitavog čovečanstva. I to u nekom relativno skorom periodu. Znači, ne pričamo o budućnosti koja će se desiti za 1000 godina, nego pričamo o budućnosti koja je već počela. Do 2050. godine svet će izgledati prosto nezamislivo i mi koji smo sada živi i koji ćemo možda u tom trenutku, hvala Bogu, još uvijek biti živi, prosto nećemo ga prepoznati. I govorit ćemo kako su one 2025. godine bile lepe i dobra i srećna vremena. One godine pre što su bile, nećemo se ni sećati njih jer prosto nećemo verovati da je postojalo neko tako normalno i lepo vreme. Sada, zašto ovo pričam? Nekada o tim srećnim vremenima koje spominjem, neko merilo normalnosti, ne uvek, ali u 90% slučajeva je bilo i važilo je da ste normalni, barem u 90% slučajeva, ako ste odslužili vojni rok.
Sećam se tih 80. godina kada se obavljala regrutacija za moju generaciju. U 2. ili 3. godini srednje odlazi se na regrutaciju koja je trajala nekoliko dana u tim regrutnim centrima koji su bili organizovani u kasarskim sistemima i nije bilo šanse da vi podmitite nekog vojnog lekara i komisiju da ako nešto nije u redu sa vama, da oni kažu tamo služit će vojni rok. Odnosno, to dečaci nisu ni mogli da rade. Pričam o imućnim roditeljima. Sećam se, ugledni ljudi koji su bili lekari, koji su bili sudije, nisu mogli da preko nekih svojih veza iz tadašnjeg komiteta srede da njihov sin koji je imao neki zdravstveni problem ode recimo da služi vojni rok i to kao intendant ili bilo šta, kao u fazonu neka radi u pekari, tamo u armiji, neka čisti krug, neka radi bilo šta. Ne, lekari su bili neumoljivi i zato kažem, neko merilo normalnih muškaraca iz tih srećnih vremena je bilo upravo to. Ako niste služili vojni rok, neki problem sa vama postoji. I žene su to gledale, odnosno devojke. Prvo šta vas pita na prvom sastanku, gde si bio u vojsci? Moj brat je služio tu i tu. I počne tako neka priča i ako vi počnete, pa ja sam vojsku odložio zbog fakulteta, pa ovo ono, to je okej, na kojoj si godini fakulteta i tako dalje. Aha, ako imate 30 godina i niste služili vojsku, jer vojska se tada služila do 28. godine, ako ne odslužite sa 28, odnosno sa 27, da odete na odsluženje vojnog roka, to je zadnji, znači onaj voz, smatrali su svi da imate neki ozbiljni problem. I to što je najgore, smatrali su da je problem psihičke prirode. I taj mladić je teško mogao da se oženi. To budite sigurni da je bilo tako. Pričam znači mlađim generacijama, starije generacije znaju dobro o čemu ja pričam. Bez obzira iz kog su recimo regiona ili iz koje države bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije. Pravila su važila od Đevđelije do Triglava, od Đerdapa do Jadrana. E sada, onih 10% koji su služili vojsku, a kasnije su napravili neke probleme ili dobili neke psihičke probleme, oni su spadali u grupaciju ljudi koju tadašnja medicina nije mogla da predvidi, u smislu neke nasledne bolesti iz ko zna koje generacije ili recimo oboli zbog ovog ili onog slučaja, možda ima neki problem koji je nastao kao posljedica recimo teške saobraćajne nesreće, pa kasnije to se odrazi na neku psihu ili je doživeo neku traumu zbog ovog ili onog, pa dobije neke probleme i kasnije postane nasilnik ili ko zna šta. I danas je jako teško uspostaviti jednu normalnu porodicu i funkcionisanje iste. Upravo zbog tih nekih čudnih ponašanja koja su nastala među polovima. I da ne budem sada pogrešno shvaćen, nisam ja neki sada jugonostalgičar koji plače zbog nemanja jedne vojne sile kakva je bila JNA. Ne radi se o tome. Radi se upravo o ljudstvu koje je služilo taj vojni rok. Zašto govorim? Bez obzira iz koje su republike bili momci. Oni su morali 1,5 dana da budu zajedno. Oni su tamo služili i izvršavali su naređenja svojih starešina. Oni su tamo naučili kako da sazru. A današnji muškarci su infantilni. Oni traže majku, a ne devojku. I oni nisu sposobni da brinu sami o sebi, a kamoli recimo o porodici. I oni nisu sposobni ni da služe vojsku u onakvom obliku kakva je bila nekada. I evo šta se meni desilo skoro. Dok sam šetao jednom poznatom ulicom Strahinjića Bana dole na Dorćolu, to je za one koji ne znaju jedan kvart u Beogradu, i dok sam šetao tim kvartom, sreo sam jedan mladi bračni par. Muškarac je imao 30 godina, otprilike devojka, odnosno ta mlada žena, imala je 25-6. I ona sada onako gura svoju bebu koja nema ni godinu dana u kolicima i dok ona gura svoju bebu, muškarac joj non stop nešto zvoca. U onom fazonu čulo se baš glasno.
Zašto si morala da potrošiš toliko novca na to i to? Zašto si kupila ovu majicu sebi, jako je skupa? Zašto si kupila najskuplji pampers? Zašto si kupila najskuplju kremu za bebu? Bila je tamo neka jeftinija, nisi morala ove najskuplje. Zašto si kupila ovo? I verujte mi, to je toliko glasno da je bilo prosto meni neprijatno što sam se našao u njihovoj blizini, jer ta mlada žena je primetila da to čuju prolaznici. I ona je sva onako ćutala, suzdržavala je bes u sebi, koji je najverovatnije kasnije u stanu došao do izražaja i rekla mu je sve šta misli o njemu. Ja ne znam šta je ona njemu rekla tamo u njihovom stanu, ali ono što ja mislim o njemu i kakav je utisak ostavio taj mladić, odnosno taj mladi otac na mene, je zapravo da je to jedan nesposobni čovek i da mu u najskorijem periodu sledi razvod. Jer ta žena će ga trpeti možda još koji mesec ili možda godinu dana i ovaj će dobiti pedalu. A posle će biti kuku meni šta me snađe. Kako ću ja sada bez svoje voljene porodice? Kako ću ja bez deteta na koga sam navikao da me budi svakog jutra svojim plačem i kako ću ja bez svoje žene? Prosto ne mogu da verujem da jedan muškarac može da dozvoli sebi da priča svojoj emotivnoj partnerki, odnosno supruzi ili devojci, zašto si uradila to i to. Eto, zamislite scenu, upoznate devojku i odete s njom u kafić. I naravno dođe konobar, ona naruči neki ceđeni sok koji je mnogo skuplji od nekog običnog i vi njoj kažete, pa dobro, zašto si naručila to? Mogla si da naručiš mnogo jeftiniji sok. Mislim, ako je ta devojka normalna, odmah će vam dati pedalu. Jer ako se ne pokaže ljubav prema ženi i prema detetu, jedna požrtvovanost, kada ono ima nepuni godinu dana, kada još uvek žena je sva ispunjena srećom jer vam je donela na svet potomka, vi njoj prigovarate zbog pelena. Pa prosto nisam mogao da verujem da postoje tako sitne duše u muškom svetu. E sada, da se vratimo na slučaj Zdenke. Zdenka se bližila 30. godinama i najverovatnije da je imala u svojoj glavi pritisak, ono u smislu moram da se udam, pa moram da se udam po svaku cenu. I moram da pronađem nekog ko je slobodan kako bih s njim stupila u brak. Da bi me moja porodica ostavila na miru. I šta se dešava? Zdenka je u toj jurnjavi za slobodnim mladićem pronašla jednog slobodnog mladića koji je bio malo stariji od nje, stariji je bio 6 godina od nje i Zdenka je zapravo trebalo da se zapita što je ovaj mladić uopšte slobodan. Sa 35 godina, nisu to neke godine, reći će mnogi, pa mnogi i studiraju još uvek u tim godinama. Nisu završili ni fakultet. Ali ako vi ne studirate, ako ne radite nikakav posao, nemate dan radnog staža, niste služili vojsku, imate 35 godina, nemate porodicu, nemate devojku, nešto nije u redu sa vama. Jer ovaj mladić, čije je ime Velimir Vukić, on je rođen 1968. godine u Novom Sadu i pripadao je generaciji onih mladića o kojima sam upravo pričao, koji su morali da služe vojsku i koji su morali da rade malte ne sve na vreme i u pravom trenutku. Ovaj mladić, bar kako piše u štampi, kako su preneli Informer, Novosti i druga štampa, on nije uveden u kartoteku vojnog odseka Novi Sad da je služio vojni rok. S obzirom da je imao 35 godina, on je totalno oslobođen služenja vojnog roka. I čudi me da se Zdenka, kao medicinski radnik, nije zapitala zašto ovaj momak koji mi se dopao nije služio vojsku. A voli da popije koju čašicu više kao i mnogi mladići. To njoj nije bilo čudno, jer oni se upoznaju 2003. godine. I Zdenka je u ovoj vezi zatrudnela i naravno udaje se za njega. 2004. godine ovaj par se venčao, a te iste godine, posle njihovog venčanja, Zdenka je donela na svet jednu prelepu bebu. Rodio im se prvi sin. Zdenkinoj sreći nije bilo kraja. Ona je čak u jednom trenutku
poverovala da će njen Velimir sada postati mnogo ozbiljniji, da će pronaći neki posao i da će postati aktivan u smislu da doprinosi budžetu porodice, jer postao je otac. Međutim, to se nije desilo. Zdenka od samog trenutka stupanja u brak, ona je postala samohrana majka koja je izdržavala ne samo dete koje je donela na svet, nego je izdržavala i svog supruga. Kada se udala, smatrala je da treba da žive samostalni u svom stanu, a pošto njen izabranik nije imao svoj stan, Zdenka je bila prinuđena da iznajmi stan u Novom Sadu. Pokušavala je preko nekih svojih veza u bolnici gdje je radila kao medicinska sestra da pronađe posao za svog supruga, međutim to je teško išlo. Zato što njen Velimir apsolutno nije bio zainteresovan za bilo kakav posao. Njega je privlačilo to da on lenčari, voleo je da popije koju čašicu više i voleo je da ide u kladionice. Mislim, ništa gore. Zdenka je sve to trpela, tolerisala, najvjerovatnije da je bila zaljubljena, ne znam iz kog razloga u ovog čoveka, ali eto, ona je finansirala ovu ludu priču od samog početka. Plaćala je kiriju, punila je frižider, izdržavala je dete i izdržavala je supruga neradnika. 2006. godine oni dobijaju i drugog sina. Sve je to lepo, Zdenka je presrećna, srećan je i Velimir, ali ono što je interesantno, on iz samo njemu znanih razloga ne želi da radi i dalje. On je neradnik i izgleda da je rođen kao neradnik. I moram reći da iz ovog razloga Velimir se nije dopadao svojoj svastici, odnosno Zdenkinoj sestri. Nije se dopadao on ni svojoj tašti. Sada, da li su one nešto Zdenki prigovarale u smislu gde se udade za ovog neradnika ili to sada ne znam, ali ono što znam da su u granicama svojih mogućnosti pomagale Zdenku i novčano, a i na druge načine. Velimir nije bio zainteresovan za nikakav posao osim za alkohol, kladionicu i lenčarenje. On je vreme provodio dangubeći, njega izdržavala supruga i taj brak je trajao, verovali ili ne, punih 10 godina. 10 godina je ova žena davala novac ovom čoveku kako bi on igrao kladionicu i kako bi se napijao tamo sa društvom u kafani. Naravno, nije on njoj govorio daj mi pare kako bih išao do kladionice da odigram sigurni tiket i kako bih se tamo napio sa društvom. On je govorio u onom stilu daj mi nešto para, treba da kupim nešto od alata, treba da imamo neki alat u stanu, ako se nešto pokvari da popravim, za ovo, za ono, svašta bi nešto tako pričao i naravno ništa od tog alata on ne bi ni kupio. Nije on kupio za tu kuću jedan običan ekser. Sada, što se tiče tog alata, nabavio je Velimir i alat koji mu je bio potreban. Ali zašto je on nabavio alat? On je nabavio alat pošto su živeli kao podstanari u iznajmljenoj kući, a verujem i da su živeli u svojoj kući da bi on to isto uradio. On je nabavio alat i napravio je tamo neko premošćavanje struje kako ne bi išla kroz brojilo i kako bi krao struju. I ko zna koliko je on vremenski krao struju na ovaj način, to Zdenka nije ni znala, ali električari su jednog dana nešto posumnjali, proverili su brojilo i otkrili su da Velimir krade struju. I podneli su mu krivičnu prijavu. I Velimir je odgovarao za ovo, bio je osuđen pravosnažno, ta pravosnažna presuda je prešla na uslov i na novčanu kaznu. Sad, kako i na koji način je plaćena ta novčana kazna, to nigde ne piše, niti ja znam pouzdano da li je to platila Zdenkina porodica ili su možda Velimiru pomogli njegovi rođaci, ja zaista ne znam, ali ono što znam, ta kazna je plaćena
u novčanom iznosu i on je dobio i neki uslov zbog toga, znači da ne ponovi to krivično delo. I ono što znam, to je toliko iziritiralo Velimira da je on morao da se sada sve češće i češće napija zbog toga. Jer smatrao je dat je veliki novac za tu kaznu, mnogo toga smo mogli da kupimo od tih para i onda je on svoju tugu za tim potrošenim novcem gasio alkoholom. S obzirom da je bio i vozač, par puta ga je policija zaustavila, alkotestirala i pisali su mu kazne, odnosno bila mu je nekoliko puta oduzeta vozačka dozvola. Sada, posle ove kazne za krađu struje, Velimir je optužen za falsifikovanje isprava po članu 355. Sada, da li je Velimir platio neku novčanu kaznu kako ne bi išao u zatvor zbog ovog krivičnog dela? Sigurno da jeste, jer u protivnom bi morao da ode na izdržavanje kazne. I šta je on falsifikovao tačno od isprava, to nisam uspeo da saznam, ali pretpostavljam, s obzirom da je bio alkoholičar, to je samo moja pretpostavka, da se radi najverovatnije o vozačkoj dozvoli. I sigurno da je Velimir napravio duplikat vozačke dozvole, najverovatnije preko nekih svojih prijatelja, kasnije u nekoj kontroli, ponovnoj od strane policije, na alkotestiranju, Velimir je provaljen da je napravio lažne papire i dobio je krivičnu prijavu za falsifikat. Nepunih 6 meseci posle toga on je ponovio ovo krivično delo i on je za godinu dana 2 puta imao ponavljanje krivičnog dela falsifikata, odnosno pravljenje lažnih isprava. I pretpostavljam da je najverovatnije u pitanju ponovo bila vozačka dozvola. Jer u tom periodu još uvek su bile one stare vozačke dozvole i Velimir je mislio proći će to kod policajaca kada me zaustave, ja im poturim vozačku dozvolu i ok, u redu je. Međutim, kod iskusnih policajaca kada imaju dobro oko i sam falsifikat može nekada da bude zbog nekih sitnica koje se propuste od strane onog ko falsifikuje, da bude uočeno da to nije prava, recimo, vozačka dozvola. Recimo, može nitna da bude uzrok otkrivanja tog falsifikata, jer mnogi falsifikatori koji su smatrali da su vrhunski profesionalci, padali su baš na toj nitni. Ali nije ni bitno koji je dokument u pitanju. Mi iz ovoga vidimo da imamo čoveka koji je alkoholičar, koji je neradnik, koji krade struju. I ja sam ubeđen da je to uradio iz sledećih razloga. Nije on krao struju kako bi sada, uradio ne znam ovo ili ono. On je na taj način obmanjivao svoju suprugu Zdenku. Jer rekao je, Zdenka, idem ja da platim kao glava porodice struju. Potrošili smo toliko i toliko, račun je poveliki, grejali smo se, Teja peć je radila na trojici non stop uključeno na maksimum, deca su mala, da se ne prehlade, nema veze, račun je takav, idem to da platim, a Zdenka nije ni znala da je njen suprug premostio struju i da to ne ide preko brojila, a novac koji ona njemu davala za plaćanje struje završavao je u kladionici i na šanku neke kafane u Novom Sadu, odnosno u njegovo suho grlo, jer on je bio kao sunđer. Obožavao je alkohol više i od Zdenke i od svoje dece. Onda možete da shvatite da se radi o čoveku koji je zapravo nepopravljiv, jer njega se na kraju krajeva najverovatnije i njegova porodica odrekla, jer ja nigde nisam pročitao u nijednom članku niti izveštaju da su oni na bilo koji način njega pomagali. Oni su najverovatnije digli ruke od njega ako je on uopšte imao nekog na koga može da računa. Ja ne verujem u to. On je jedino mogao da računa kao na pravu podršku u njegovom životu upravo na svoju suprugu Zdenku. Ona je imala sigurni posao, davala mu je novac kad treba, za ovo, za ono i punila je naravno frižider zato što mora da se jede. Sada, Zdenka je sve to trpela 10 godina. Međutim, u
maju mesecu 2014. godine ona je odlučila da na tu priču stavi tačku i pokrenula je brakorazvodnu parnicu. Brakorazvodna parnica i ubeđivanje sudija da ipak razmisli u vezi svega trajalo je do septembra meseca 2014. godine. Međutim, Zdenka nije promenila svoje mišljenje i mislim da je u posljednjih 10 godina donela jedinu ispravnu odluku, a to je da se razvede od čoveka koji je zapravo parazit porodice. I on je bio za nju prilepljen kao krpen i htjela je da se otarasi više tog čoveka jer nije mogla to da trpi. Pre svega njegov alkoholizam i njegovo neradništvo. I septembra meseca te 2014. godine sud je doneo odluku i ovaj brak je razveden. Šta Zdenka radi? Ona posle razvoda iz kuće koju je bila iznajmila za porodično gnezdo, ona se seli zajedno sa decom svojoj mami. I od kraja septembra meseca pa sve do decembra meseca ona je bila kod svoje majke. A šta radi Velimir za sve to vreme? On je 3 meseca pokušavao da nagovori Zdenku da ona njemu pruži još jednu šansu, da će se on promeniti, da će pronaći posao, da će prestati da pije i da počnu zbog dece ponovo da žive zajedno. Jer kakva je to porodica, kako je Velimir govorio, ako porodica nema mušku ruku u kući? E sada, Zdenka ga u početku nije ni slušala, nije ni obraćala pažnju na njegovu priču, čak šta više, mnoge kolege su joj rekle s posla da Velimir dolazi i da je špijunira tamo na poslu, da je prati, da se uveri da li Zdenka ima nekog, da li posle posla odlazi u nečiji automobil ili kako ona putuje sada od posla do kuće, da li koristi prevoz, da li je neko vozi kući. Sve je on to pratio i to su Zdenki saopštili. I ona mu je čak i rekla, aman čoveče, dozovi se pameti, nemoj to da radiš. Međutim, Velimir priča kako on pati mnogo za njom. Čak je krajem oktobra meseca 2014. godine skočio sa Novosadskog mosta u Dunav, najverovatnije onako dobro nakresan alkoholom i možda čak i nekim tabletama za smirenje. I najverovatnije, to je već oktobar mesec, ona voda hladna je već, ona ga je presekla i momentalno se istreznio. A s obzirom da je bio dobar plivač, on je odmah izašao na površinu i otplivao je do obale. A šta se dešava sa ovim čovekom? On jeste bio dobar plivač, on je u mladosti trenirao plivanje i iz tog razloga je i nagovorio Zdenku da njihova deca treba da se bave plivanjem. I dečake koje su imali, jednog od 8, a drugog od 10 godina, Zdenka je redovno vodila na časove plivanja, jer Velimir je uvek imao neki izgovor da mora da ide da se vidi sa nekim zbog ovog ili onog. I on nikada nije decu vodio na plivanje, ali je eto dao savet očinski da deca treba da se bave plivanjem. I to je okej priča, ali nije u redu što ih nije i on vodio ponekad na plivanje. I Zdenka, s obzirom da je često radila noćne smene, jer su one plaćenije od dnevnih, kako bi primila veću platu, kako bi mogla da izdržava decu i nesposobnog muža, ona bi zamolila rođenu sestru da pošalje njenog muža, odnosno Zdenkinog zeta, kako bi odveo decu na plivanje i da ih vrati. I ovaj čovek bi dolazio kolima, uzeo bi dečake, odveo bi ih na časove plivanja i posle toga bi ih vratio kući. Znači, možete da zamislite, teča se više brine o toj deci nego rođeni otac. Koga ne zanima da li su deca otišla na plivanje i kako će se vratiti. On je sada preokupiran sobom, znači od uvek je bio takav, ali sada posle razvoda preokupiran je sobom i na sve moguće načine pokušava Zdenku da privoli da se vrati njemu. Odnosno, ona nije imala gdje da se vrati njemu. Ona bi morala ponovo da iznajmi stan. I sada vrhunac ludila.
je upravo to što je krajem novembra Velimir ubedio Zdenku da će se on promeniti i da će biti dobar i brižni suprug i otac. I 1. decembra, posle 3 meseca razvoda, Zdenka se sa decom pod izgovorom radi dece vraća bivšem suprugu. Tako što iznajmljuje stan u Novom Sadu na staroj detelinari kako bi živela sa suprugom neradnikom i sa 2 sina. Pazite, on u tom trenutku ima 46 godina i tvrdi da će se promeniti, da će pronaći prvi posao u svom životu, da neće više da ide u kafanu i da neće piti alkohol. Malo sutra, ja ne znam zašto Zdenka, da li iz neke ljubavi prevelike prema njemu, da li zaista zbog te priče da je to uradila zbog dece kako bi deca živela sa ocem alkoholičarem. Ne znam iz kog razloga, ona njemu veruje, a ne pita ga dobro gde si ti to našao posao. Mogao je Velimir da pronađe i posao da radi negde kao noćni čuvar, da radi bilo šta, da radi na građevini, da se bavi bilo nekim poslom, ali da donese kovertu sa platom i da je stavi na sto i da kaže to je moj doprinos za ovaj mesec. Ne, ona njemu veruje na reč da će se on promeniti i da će naći posao. I od 1. decembra oni počinju da žive zajedno kao porodica na detelinari. Tih prvih nedelju dana Velimir se najverovatnije uz dobru glumu folirao da se promenio. Nije bio pijan, doduše malo se tresao jer ga je hvatala ta alkoholičarska kriza, pretpostavljam. Pravio je neke tikove, govorio je da je nervozan i da se trese što ga je zeznuo neko jer mu je rekao da posao koji je trebao da počne da radi od 1. sada se pomera od 15. Nisu se dobro razumeli kako je on rekao, kaže ja sam mislio posle ove državne nove godine, međutim ovaj mi je kaže kao rekao ne, to će biti posle srpske nove godine, kao tada će početi da radi. I šta se dešava? Tog decembra meseca, prva nedelja je nekako prošla u tom laganju, bit će posla, promenit ću se, bit će sve u redu. Međutim, Velimir izdržao 7 dana, ali posle 7 dana počeo je ponovo da dolazi pijan. Razmišljao je zašto bih ja morao da brinem o poslu, tu je žena koja radi, eto mi smo svi zajedno i to je super. Naravno, Zdenka je videla da se zeznula. Sigurno je osetila i neku dozu sramote i možda joj je bilo glupo da se sada vrati majci. Ali mislim da je tu veoma pogrešila. Trebala je odmah da se pokupi sa decom i da se vrati kod majke, jer ona je razvedena žena. Nema potrebe ona da bude izložena maltretiranju ni od koga, pogotovo ne od bivšeg muža. Ona je njemu trebalo da kaže izvini, nisi se ništa promenio, doviđenja. U vremenu kada je on odsutan, trebala je samo da pozove svoga zeta, svoju sestru i možda još nekog prijatelja kako bi joj pomogao oko pakovanja stvari, da se spakuje i da ode kući kod svoje majke bez ikakvog razmišljanja o povratku ovom čoveku. Pa kada dođe u praznu kuću, neka shvati da je napušten jednom za svagda. I ne znam zašto mu se uopšte Zdenka vraćala, ali eto ona se vratila i počela je sada da ulazi i u svađu s njim. Počela je da ga kritikuje. Čak je rekla, eto toliko si pijan da ne možeš ni decu da odvezeš do bazena, tamo do sportskog centra kako bi trenirali plivanje. A kako kažu treneri, dečaci su veliki talenti za taj sport. I moram da zovem zeta, da ga maltretiram, čovek neće da uzme ni novac za gorivo. Radi to sve iz dobrih namera. Sve ono što bi ti trebalo da radiš, radi on. A ti ne možeš to da radiš jer si pijan. Ti ne možeš ni decu da odvezeš do sportskog centra. I tu je, naravno, na takvu reakciju Velimir bi odgovarao nekom svojom akcijom, u smislu, ko zna, ti nalaziš izgovor za svađu jer možda si tamo pronašla nekog dečka na poslu i neke gluposti, a ne polazi od činjenice da žena, ako je pronašla nekog u smislu ljubavne veze, ona se njemu ne bi ni vratila.
Zašto bi se vratila bivšem mužu, alkoholičaru? A ovamo pronašla dečka i on je sada optužuje za to. Svađe su svakodnevne. Dečaci su jedva čekali da odu u školu ili da odu na trening plivanja, jer nisu mogli da slušaju roditelje koji se non stop svađaju. I Zdenka je i to primetila, da je napravila veliku grešku što je decu vratila kod pijanog oca, jer su izloženi psihičkom maltretiranju. Ne samo ona, nego i deca. I došao je i 13. decembar, taj dan Zdenka je trebala da radi u noćnoj smeni, dečaci su trebali da imaju trening. Naravno, po njih je došla Zdenkina sestra kolima svog supruga i odvezla je decu. Čak je i rekla Zdenki da će dečaci posle treninga najverovatnije ostati kod nje, ako se ona slaže. I Zdenka je rekla u redu. S obzirom da odlazi u noćnu smenu, ona je rekla bolje da su kod sestre nego da dolaze ovde kod pijanog Velimira. I tako se i desilo. A šta se dešava u stanu sa Velimirom i sa Zdenkom? Oni se svađaju. I to baš onako žestoko. U jednom trenutku Zdenka kaže Velimiru: imaš rok do sutra ujutru da se iseliš iz stana ili u protivnom ću zvati policiju i optužit ću te za maltretiranje. I dok se Zdenka spremala i oblačila svoj kaput kako bi krenula na posao, Velimir ustaje u tom trenutku dok mu je ona okrenuta leđima i uzima kablove koji su za kompjuter i prilazi joj držeći u rukama te kablove za kompjuter i prebacuje preko njene glave, obmotava iste oko njenog vrata i počinje da je davi. U prvom trenutku Zdenka je pokušala da se odbrani, pružila je otpor, jer to se videlo kasnije po grebotinama koje su bile na vratu, a nastale su od njenih noktiju, jer pokušala je da pokida taj kabal ili da ga nekako strgne sa svog vrata, međutim nije uspela. Uporni čovek, najverovatnije pod velikom dozom alkohola i pod velikim besom, stezao je sve jače i jače i on je ugušio nesrećnu Zdenku, koja je na kraju pala mrtva, i on ju je onako mrtvu držao još nekoliko minuta, Zdenku pod stiskom tih kablova. Tek kad je bio siguran da je Zdenka mrtva, ustao je, uzeo je njen mobilni telefon i pozvao je svoju svastiku, odnosno Zdenkinu sestru. Pozvao ju je i rekao je: ja sam upravo ubio tvoju sestru, da znaš da od danas nemaš više sestru. I ja se nalazim ovde kod nje u stanu. Zamislite šok koji je nastao u tom trenutku kod Zdenkine sestre. Ona prosto nije znala šta prvo u tom trenutku da uradi i nije se ni setila da prvo okrene policiju i hitnu pomoć, nego je pozvala svog supruga koji se upravo u tom trenutku vraćao sa treninga Zdenkinih sinova. Oni su upravo iz sportskog centra ušli u njegov automobil kada ga je pozvala supruga i kad se on javio, ona je počela da vrišti. I kada je on pitao šta se desilo, ona je rekla: evo, upravo mi je Velimir javio da je ubio Zdenku. Njen suprug kada je to čuo, rekao je: stani, možda je budala samo pijana, Zdenka je sigurno otišla na posao, možda laže. A ona kaže: ali je zvao sa njenog telefona. Pa kaže: možda je u nervozi zaboravila telefon. Sve ću ja to proveriti, samo da dovezem decu kući kod tebe, pa onda idem kod njih da vidim šta se dešava. Smiri se malo, nemoj da deca primete nešto. Dok je on razgovarao sa svojom suprugom, on je bio izašao tada iz automobila kako deca ne bi čula ovaj razgovor. Ali šta radi on? On ne dovozi prvo decu kući, nego je odmah okrenuo 192, policiju. I rekao je: imam obaveštenje od tog i tog čoveka, rekao je ime svoga pašenoga, i isti je javio da je ubio moju svastiku, odnosno njegovu bivšu suprugu, Zdenku.
rekao je adresu i rekao je da se njihova zajednička deca nalaze kod njega i da će ih on iz tog razloga odvesti do svog stana. I policija je rekla da će odmah izaći da provere informaciju i da će mu oni javiti šta se zapravo dešava. I ovaj savesni čovek odvozi ova dva dečaka, ništa im ne govoreći, odvozi ih svojoj kući, ostavlja ih tamo, a on kolima odlazi odmah na staru detelinaru kako bi proverio šta je zapravo istina. I kada je on stigao tamo je već bila policija i hitna pomoć i policija je već zabranila ulazak u stan, stavili su onu traku stop policija. Čoveku je bilo odmah jasno, kako je kasnije i pred sudom izjavio, odmah mi je bilo jasno da je ovaj ludak uradio upravo ono što je prijavio mojoj supruzi telefonom. Naravno, policija kada je došla na naznačenu adresu, tačno u 20 časova i 15 minuta, kada su ušli tamo, zatekli su nesrećnu Zdenku kako leži mrtva na podu. Oko njenog vrata je još uvek bio obmotan onaj kabal za kompjuter. A šta je radio Velimir? On je sedeo u fotelji pored nje i pored njegovih nogu bila je prazna flaša od vodke. Eto, on se napio, ubio je svoju suprugu i smatrao je da je rešio sve svoje probleme. Kada je došla policija, nije pružao nikakav otpor, potpuno mirno je sedeo i ponašao se kao da se ništa nije desilo, kao da je situacija potpuno normalna. Posle određenog uviđaja, po naredbi tužilaštva, Zdenkino telo je poslato na obdukciju, a Velimiru je određeno zadržavanje u policijskoj stanici do 48 sati. U policiji je Velimir izjavio: svađali smo se odmah posle odlaska dece kod svastike, zato što ja ponovo pijem. Pukao mi je film i ubio sam je. Inače, ja sam nekoliko puta pokušavao sebi da oduzmem život, ali sada sam nju ubio i mislim da sam rešio svoje probleme. Sada neću bar imati sa kime da se više svađam. Apsolutno mi nije bitno šta deca misle o meni, niti o onome šta sam uradio. Važno je da sam ja uradio šta sam hteo. Eto, to je izjavio Velimir pred istražnim sudijom i pred tužiocem u policijskoj stanici u prisustvu advokata. Od reči do reči. A po pisanju štampe, Novosti, Blica, Kurira i Informera. Eto kakav je on bio čovek, kakav je bio muž, kakav je bio otac i koliko je on planirao da se promeni. Sada, prvo, posle svega, najveće pitanje za mene je zašto se Zdenka uopšte i udala za ovakvog čoveka. Ona je zdravstveni radnik i upravo zato što je medicinski radnik, ona je u toku jednog dana imala susret sa raznim slučajevima i sa raznim ljudima. Nagledala se svega i svačega. Pre udaje ona ima 10-godišnje radno iskustvo. Za sve to vreme ona je videla ko zna šta i trebala je da razmišlja i u tom smeru. U smislu, treba da pronađem čoveka koji je normalan, kako ne bi došla sutra u situaciju ovih jadnih žena koje su žrtve ovih ljudi koji zapravo nisu ljudi, nego ne znam kako da ih nazovem. Reč monstrum je suviše teška, ali u nekim slučajevima, boga mi, i opravdana i jedina. I ja ne znam kako je njen izbor upravo bio čovek koji nema posao, koji je alkoholičar, koji je samim tim što je to budući problematični suprug. I prosto neshvatljiva priča. I jedino mogu to da opravdam time, to je ono zaostalo razmišljanje da eto do 30. moram da se udam i da rodim prvo dete. Ne, ne morate da se udate. Ako ne nađete pravog čoveka, nemojte da se udate. Pogotovo ne za pogrešnog čoveka. Bolje je nemati porodicu nego imati ludaka i monstruma koji će sutra uništiti ne samo vas, ne daj Bože, nego možda
i vašu porodicu, odnosno vašu decu. I onda će reći pred sudom, kao što je rekao ovaj Velimir, eto ja sam to morao da uradim jer ona je kao moja žena bila obavezna da radi, da izdržava i mene i moju decu. Zamislite tog čoveka koji ima takvo razmišljanje, a vi ste ga pogrešno procenili i rodili ste mu tu decu koju on nije sposoban da izdržava. I ne samo decu i suprugu, nije sposoban da izdržava sebe. On je sve vreme, od kada je otišla od njega sa decom Zdenka, molio Zdenku da mu se vrati jer nije mogao da živi bez nje, nije imao sredstva za izdržavanje. I umro bi gladan, crko bi ko pas i bolje da je crkao, nego da ubije ovako divnu osobu kakva je Zdenka. I osobu koju su svi hvalili, i na poslu, i komšije, i svi koji su je znali, samo su imali reči hvale za ovu divnu i prelepu ženu. I drugo, ako ste vi jedna trezvena žena koja ne voli da pije, šta će vama dečko, budući muž, alkoholičar? Znači vi ga upoznajete kao alkoholičara. I na kraju krajeva ovaj Velimir je to rekao i pred sudom. Od samog početka ona je znala da ja volim da popijem i da nemam posao. I ne znam zašto je odjednom počela da se buni protiv toga. Ona me nije upoznala sa poslom i trezvenog, nego bio sam mrtav pijan i bio sam isto bez posla. Eto, odluka je pala na čoveka koji je zapravo priznao da je on promašena priča u sopstvenom životu. Kakvu on budućnost može da pruži nekoj ženi i deci koju će imati sa tom ženom? Kakvo dobro može da im donese? Osim samo probleme i, ne daj Bože, smrt, kao što se desila u ovom slučaju. Ubio je, znači, jednu divnu osobu, a decu je pored živih roditelja ostavio siročićima. Zamislite, rođeni otac nije u stanju da obezbedi deci bilo šta, ali im je priuštio to da žive bez oba roditelja. Majka u grobu, a on u zatvoru. Jer on je nakon završenog suđenja, koje je trajalo do 2017. godine, osuđen na pravosnažnu kaznu zatvora od 20 godina, koju još uvek izdržava. Iako je tužilaštvo tražilo da mu se izrekne kazna od 40 godina, sud je uzeo kao olakšavajuću okolnost da je ovaj čovjek imao psihičkih problema, da je pokušao 3 puta da sebi oduzme život i da je bio alkoholičar. Da sam ja bio sudija na tom suđenju, posle onakve izjave optuženog da se on ne kaje i da ga nije briga šta deca misle o tome, ja bi mu izrekao maksimalnu kaznu zatvora. Jer samo tom jednom rečenicom on je pokazao ko je i šta je i da je zapravo jedan beskorisni element u našem društvu. Ne znam šta još reći u vezi ovog slučaja, osim da nikada nemojte da vam padne na pamet da verujete bivšem partneru u smislu razveli smo se, popravit ću se. Dešavaju se i takvi slučajevi od 1001 da partner se zaista popravio na bolje i da se posle razvoda pomire supružnici, na kraju krajeva imaju zajedničku decu pa počnu život. Ali ne zbog nekih poroka, nego zbog nekih drugih nesuglasica, ali zbog poroka to je samo utopija i laž. Niko se nije popravio. Ako vas je jednom udario, opet će vas tući. Ako je bio alkoholičar i nije hteo da pronađe posao do 40. odnosno do 50. godine, u ovom slučaju, neće ga nikad ni pronaći. I dalje će nastaviti sa alkoholom. Iako je sud rekao, ovaj brak se razvodi zbog nemogućnosti pronalaženja zajedničkog rešenja između dvoje supružnika, ne znam šta više vi tražite i kome vi pružate šansu. Neka vam smrt ove nesrećne žene bude pouka da slučajno ne uradite takvu grešku. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam, želim vam svako dobro i stop nasilju nad ženama.